Evo nas u spomen parku u Čačku. Ovo je spomen park vojnicima i žrtvama i ratnicima onog još rata. Mi ga ne pamtimo, jel? A na moje veliko zadovoljstvo sedim i pričam sa gospodinom Goranom Jelićem, učesnikom ovog zadnjeg rata. Gorane, dobar dan, dobro mi vama došli i lepo vam je ovde. Kažite nam, vi niste bili redovan vojnik, vi ste bili dobrovoljac. Dobar dan, dobrodošli. Pa bio sam dobrovoljac. Kako je došlo do toga da odete? Koliko ste, kad ste vi služili vojni rok? Pa znate kako, 89. 90. sam ja služio vojni rok na granici sa Bugarskom u Surdulici i vojsci. Nekako nas je vukla ta neka ratna manija, nekako srpstvo, rodoljublje. Srpstvo je jednostavno ono, to smo ono uvek svi voleli i želeli ono da to čuvamo i da branimo. Početkom onog rata 90. godina moj brat Dejan Jelić je otišao isto dobrovoljno na Hrvatsko i na Bosansko ratište. Međutim, eto, 92. godine na Preobraženje 19. augusta nastradao je u odbrani grada Doboja. Između ostalog, posle njegove sahrane, jedno 15. dana, 20. sam otišao i ja u tu istu jedinicu, vodeći se rodoljubljem, patriotizmom, srpstvom. Hteo sam i ja da dam neki svoj doprinos, normalno ne nadajući se da ću da nastradam ili da šta god da mi se desi. Iako je sveže bila i rana i zbog brata i sve, ja sam ono, skupio hrabrost, otišao isto i nažalost i ostavio sam roditelje same, i ali eto, tako me nešto vukla i taj patriotizam, kao i mnoge u Srbiji, a pogotovo nekako iz Čačka, mi smo nekako uvek davali najviše nekih i vojnika i dobrovoljaca i teritorijalaca, i nekako smo se izdvajali u svemu, nekako ono, po hrabrosti, po nekoj veličini, nekoj ljudskosti, patriotizmu. Tako da i ja sam jedno vreme bio, jedno 8-9 meseci na tom bosanskom ratištu i hercegovačkom, i posle tog perioda ono, došlo je vreme malo da se smiri sve, da situacija u zemlji, počeo da radim, osnovao porodicu, dok nije došla je ta ratna 99. ali i prethodno 98. godine isto bilo čarki i komešanja i svašta nešto po granici, tako da sam i ja kao i svi drugi u Srbiji pratili situaciju da neko ne ugrožava naš mir i mir Srbije, mir tad je bila Jugoslavija, naš mir i slobodu, a ni mi drugome nismo hteli da njihov mir diramo ili ne znam šta. Nažalost, desilo se 99. godine da dođe do tog sukoba, i ja sam tad radio tu u Čačku u fabrici hartije, i iz naše fabrike po dosta, jedno 10-15 ljudi otišlo, što kao teritorijalna odbrana, i kao dobrovoljci otišli po pozivima, gde god su zvali, da li po granici dole, da je Bujanovac, Medveđa, taj dio ili granica, ili bilo gde na kosovski, na kosovsku zemlju, kosovsko-metohijsku stvari. Tako da smo mi se prijavljivali ovde u Čačku, kao i svim gradovima, dobrovoljci tražili su ono preko vojske, pa sam se i ja tako i sa mojim nekim drugarima, ortacima iz onih ratova, prijavio dobrovoljno da idem dole, da branimo granicu. To je bilo prvenstveno ono ubeđenje, ono ne može ništa vamo se desiti u unutrašnjosti, ali granicu moramo sačuvati. Tako smo negde oko 27. 8. marta i otišli u Bubaj potok i na grupisanje, na svakakve dogovore i šta znam sve šta je bilo. A kažete mi, ja se izvinjam, kažete otišli ste u Bubaj potok, jeste imali odavde nešto organizovano ili ste samo inicijativno pokupilo se vas nekoliko? Imalo je organizovano ovde u Čačku, ja mislim jedno 5 autobusa je išlo iz Čačka.
za Bubanj potok i sve organizovano preko vojske, potpisi, ali je bilo i zakonski regulisano, nije mogao da ide svaku dobrovoljce koji je imao ratni raspored. Koji je imao ratni raspored nije mogao da ide, nego je čekao poziv da ide sa svojom nekom jedinicom. A mi koji nismo imali ratni raspored, mi smo propuštani da idemo i autobusima, 5 autobusa otišli za Bubanj potok i tamo je isto bilo klasiranje, šta znam, po vesovima, po sve šta im je trebalo. Najverovatnije da je ta neka malo veća naša grupa koji smo najverovatnije svi bili nekad u vojsci, graničari ili tako nešto. Najverovatnije smo mi imali neki prioritet da mi upadnemo u prve spiskove, pošto se najviše tražilo jer smo slušali vesti na televiziju, da, da najviše se brani granica i najviše tu treba. Po gradovima ipak je bila i policija, ponegde gde su bile kasarne i vojske, to po gradovima Peć, Đakovića, Priština i to, ali najviše na granicu. Jer imalo se, već se steko neki utisak kroz neke priče da skuplja se velika vojska u Albaniji, što strana, što njihova, što s Kosova, da će da probiju liniju, mislim, već se nagoveštavalo nešto. I ono, bilo je u vazduhu. Međutim, negde nekoliko dana smo tu provodili, pa otišli smo u mesto Brestovac kod Leskovca, tu nam je bila zadnja, da kažem, stanica pre granice. Tu smo se isto malo podelili u neke grupe i gde će ko da ide, s kojim jedinicom, i to je bilo na Vaskrs 9. aprila. Petak je bio. Bio zapravo Veliki petak. Vaskrs je bio 11. godine. Da, nedelju, nego na Veliki petak. Bio sam zadužen da u tom mestu obiđem prodavnice i da načinimo spisak šta bi mogli da ispomognemo, sokovi, voda ili hrana, nešto za vojsku, da bi mogli da nastavimo dalje put i to da imamo. Međutim, stigla je hitno naredba da moramo da idemo da na granicu što pre, jer je probijena granica na Košarom 9. aprila, da su pale Košare. Mi smo se negde kasno uveče, oko 9-10 sati, spakovali sa sve opremom autobuse i sa normalno sa pratnjom. Krenuli smo preko Prištine, Peći, već kuda, po mraku smo išli i došli smo negde oko 5 sati uveče u Junik. Tu smo se rasporedili po naredbi, u neke najbliže kuće, po grupama, nije sad bilo to izdvajanja Čačani, Kragujevčani, Kraljevčani, nešto, nego svi zajedno ali po najbližim kućama se rasporedimo, ali da budemo u tom najbližem okruženju da bi znali dalje zadatke koje ćemo dobijati. I tako je sve bilo do 10 sati ujutru, kad je hitno trebalo, kad je probijena linija na veliko, to je bilo 10. ujutru. I kad smo morali pod hitno da idemo na prvu liniju. U 10 sati ujutru svi smo bukvalno poleteli sa oružjem i municijom i u kamione i došli smo u selo Batuša, tako se zove. To je zadnje selo pre Košara. Odatle se već počinje. Kad smo došli tu smo se konsolidovali. Videli smo da je dosta vojske ovih, pogotovo vojnika. Na neki način pošto su i potisnuli od ozgo Albanci sa Karaule i imalo je dosta koji su se isklanjali i nije bukvalno bežali, nego bežali od metaka, od granatiranja, i mi smo došli baš u pravo vreme na ispomoć. Tog momenta smo mi pošli i dobrovoljci i baš nas imalo dosta. Nekoliko kamiona, poleteli smo gore i stigli smo, ja mislim, do jedno pola puta, gde smo baš bili pritegnuti i nismo mogli da nastavimo dalje taj dan. I onda smo polako se vraćali, zato što je imala i neka kuća, neka musina kuća, tako se zvalo, dakle su nas gađali sa snajperima, pa nije moglo da se napreduje dalje. Pravili smo neke cake, taktike kako da obiđemo, kako da napravimo obruč tuda i sve, ali bilo je poteško. Vratili smo se sa tog, pošto smo već otišli na pola puta, pa smo se vratili da prenoćimo i da vidimo kak je sledeći zadatak. Prespavali smo u Batuši,
i odmah smo sutradan ujutru rano krenuli prema Košara, prema vrhu Košara, i taj dan smo uspjeli, bio je sa nama tad i moram da pominjem ili nešto snimate ko je bio odrećen sa nama ili... Da, pa ne, sve što je smatrati da je interesantno. Da, bio je sa nama u grupi ovaj Milovan Drecun i njegov snimatelj. I već kad smo usput, dok smo išli, već je imalo borbi i prethodnih dana, tu vidjeli smo i dosta tela od Albanaca, bukvalno smo morali da obilazimo oko njih, oko ih je bilo, tako da sve se to dešavalo, ali kad smo posle nekoliko dana, ali vratit ću se na početak priče, kad smo se vraćali sa nekim ranjenicima, već ta tela nisu bila tu. Tako da moguće da su oni imali nekih u tajnosti, neke grupe koje su išli na izvlačenje, pa su isklonili odatle jer mi ih nismo dirali. I tako usput sve sa nama je bio i Drecun i snimatelji do jednog određenog vis, nekog, neke, kako bih rekao, nekog brda gde je već baš postalo gusto i gde je morao da se vrati nazad, dobio komandu od našeg komandanta da mora sa snimateljem da se vrati radi sigurnosti. Određena ekipa ljudi, njih 4-5 koji su vratili njih tu, mi smo morali da produžimo dalje. Išli smo još nekoliko stotina metara dalje i tu smo napravili ono prenoćište, logor, i da se konsolidujemo, da se odredi gde će ko da bude, gde čuva, da ima gde su njihove snage. Kad već dolazimo, mi smo saznavali preko radio stanica gde je koja jedinica, gde je neprijatelj i sve. U samom tom ono pešačenju, kad smo već stigli na to određeno mesto, tu su malo poklopili nas malo šiptari, tako da morali smo da se malo povučemo u šumu iza nekih drveća, iza nekih kamenja, stena i tako iza zemlje, da bi vidjeli gde i kako možemo dalje da napredujemo. Kad smo sve to proračunali i izdogovarali se i preko naredbi gde će koja grupa da ide, u cik zore smo krenuli, mislim da se zove kota C4 na Maja glavi. Kad smo već stigli do neko proplanka, tu smo stali i naš komandant je rekao da odu četvorica, petorica izviđača da izvede situaciju i prema neprijateljskoj granici i u njihovoj dubini i među našim redovima, da vidimo gde su i naši ostale jedinice. Kako smo izašli na taj proplanak malo podalje od jedinice, osmatrali smo, posle smo i obaveštavali sve gde se ko nalazi, jer smo viđali neprijatelje, nisu baš bili ni blizu, ali sigurno 400-500 metara od nas su bili. I bili smo tu prikovani jedno vreme sa osmatranjem, ali bili smo i viđeni. Tako da posle toga, posle našeg dogovora da se sklonimo, da se povučemo, da ne budemo baš na vidnom polju, počelo je granatiranje. I to baš po našem mestu i na tom brdašcetu i po šumi gde je bila i komanda naša sa našim komandantom. U tom granatiranju i pucanju, puškaranju ili kako god, među prvima nastradao naš drugi brat i prijatelj iz Subotice, Sić Josip, koji je na jedno 6-7 metara od nas odmah stradao. Ja i jedan vojnik pored mene smo baš bili na samom vrhu, znači poklopili smo glave i nismo mogli da vrdnemo ni od granata, ni od puškaranja. Iza nas je bio drug, jedan iz Loznice, Dragan, na 7-8 metara od nas, koji je bio ranjen. Ranjen je bio u desni zglob i u desno koleno. Normalno zapomagao je, kuka je sve, ja sam kao i tog momenta bio i moj drug pored mene, Nena Stanić, ranjen u ruku. Tako da sam pomogao i meni ništa tog momenta nije falilo, ni bio sam i čitav i sve i gledao sam se da li ima gde šta i pomogao sam njemu, podvezao mu
ruku i otišao sam kod Dragana, podvezao i njemu i nogu i ruku i sa zavojem i sa konopcem od, iz rapa smo izvadili od puške, tako da tog momenta morali smo da bežimo odatle i dotrčali smo nekako ja i Stanić do šume da dobijemo pomoć da izvučemo i Dragana iz Loznice, kao što se to i desilo. Komandant nam je dao još dva čoveka da odemo gore i da izvučemo Dragana, jer je ono, bio je ranjen, bio je živ. E, već zasičio si, pa nije bilo, ono, nije bilo pomoći, on je odmah, nastradao, ali nismo mogli da ga izvučemo, zbog, baš je bilo jako poklapanje artiljerijske vatre na naše položaje i baš je u neku ruku, prosto rečeno, bilo ono gadno i sklanjati se i ne znaš ko gde je, ni kuka, ni zapomaže, ni zove za pomoć, ni, tako da smo slušali baš ono sve i svašta, ali smo se i povukli malo dublje u šumu da bi izbjegli sva ta granatiranja, da smo primetili da baš po toj liniji neprijatelj granatira. I ono, malo smo se povukli tu i malo redove konsolidovali gdje će ko dalje da ide, i komandant je odredio, pošto je bilo još tu ranjenih, odredio nekoliko ljudi, između ostalog i mene, da zvučamo ranjenike. Sa mnom je normalno pošao i Stanić, jer bio ranjen u ruku. Dragana smo iz Loznice nosili napravili smo eto primitivna nosila, jer nije mogao da ide sa tom, kako se vojnički zove, pinc stazom, kamion da dođe sa ambulantna kola. Da dođe, pa smo morali da ga nosimo do Batuše, pa da ga preuzme vojske sa kamionima do Peći, do bolnice. I tako je to, i ono, i usput smo se vraćali, sad, to je bilo sa onom pričom malo pre, kad više nismo vidjeli te Albance što su nastradali, to tako da su ih pokupili usput kad smo se mi vraćali, njih nije bilo. Krenuli smo negdje oko 2:30 popodne, sve smo išli vencom planine, spuštali se prema Batuši i non stop na oprezu. Vidjeli su nas sa strane, gađali su nas snajperi na jednoj čistini gdje smo morali da trčimo sa Draganom. Jeste kukao i bolelo ga to sve ruke, ali opet je bar ostao živ i spasli smo ga. I usput smo dobili pomoć od, kako se oni već zovu, medicinski brat medicinski tehničari koji su išli po liniji, njih dvojica, jedan je između ostalih, jedan je iz Čačka, video je Kulovac. I on nas je prepoznao, i mi njega, da je naš odavde, i pomogli su nam sa ranjenicima i do kamiona ambulantnog. I odatle smo krenuli za Junik, ja sam izašao u Juniku, jer je naš ostatak jedinice bio u Juniku stacionirana, jedan deo na granici. Stanić i ovi ranjeni su otišli sa kamionom za Peć, za bolnicu i poslije dalje. Tako da smo mi tu još proveli još dan jedan i onda smo dobili naređenje da jedna grupa ide na Rasa Košares, ali između te dve, da kažem, bitke između Košare i Rasa Košares imali smo odsustvo kući od nekih 4-5 dana, gdje smo došli kod svojih. Ali smo se odmah i vratili, nismo mogli ni da izdržimo dugo da budemo kući kad su nas svi drugovi braća dole. Takav je taj neki srpstvo i taj patriotizam, taj neki lud osjećaj i to bratstvo da ne možeš da budeš miran i da ostaneš kući, a znaš da ti je drug tamo i da li je ranjen, da li nije živ. Onda smo bili 4-5 dana samo kući i vratili smo se ponovno u Junik. Priključili se našoj komandi kod našeg istog komandanta, gdje smo dobili naredbu da idemo na drugo ratno područje koje se zove Rasa Košares, gdje je još 98. godine 63. padobranska iz Niša išla tu na, da kažem, na češljanje područje, i gdje je u toj ekipi gdje je bio komandant i Goran Ostojić, onda gdje je nastradao, još neki ranjeni, jer su išli da prema našoj granici da vide da li je probijena, da li je, da se šta dešavalo, i to, pošto je imalo mnogo
Albanaca sa konjima nosili oružje za, za njihove ratnike u, na Kosovu. I on je tu nastradao, tako da smo i mi baš na tom delu gde je on nastradao, tu smo mi bili stacionirani sa komandom u toj šumi iznad, zove se Žar Baraka, gde je bila jedna kuća za trenutni smeštaj i konsolidovanje jedinice da se krene dalje na, na kotu 601. Mi smo tu prenoćili, sutradan jedna ekipa je otišla na samu granicu, nas nekolicina je ostala pri komandi na obezbeđenju, a pored nas je prolazio na nekih 40-50 metara od nas put, zemljani put koji vodi na samu granicu, ovaj, na kotu 601 i na samo rasaku Šarez. Tu smo bili dva ili tri dana i pri komandi, da bi treći dan, ja mislim da je 10. maja, da je jedinica 125. motorizovana, između ostalih i 72. specijalna, još ne znam, ne mogu sad se setim ko je još na ispomoć, nekoliko kamiona je otišla gore vojske, gde je imalo je tu i čačano dosta, tako da je bile su borbe tu baš žestoke i da bi u noć, kad se očekivalo da se malo smiri situacija, da mrak i opet ništa se ne očekuje, ne vidi se ovo ono, negde oko pola jedan, negde posle 12 prošla je, negde 10 na 11, kad su počeli avioni da izbacuju kasetne bombe, gde je bilo zastrašujuće, mislim, meni prvi put ono u životu ja čujem takvu buku i galamu. I znači na nekoliko stotina metara od nas ta je prva linija bila, mogu da zamislim samo kako je njima tu na liniji bilo kad su i dosta njih i poginulih i ranjenih bilo, kad je nas vamo treslo na nekoliko, na nekih 300-400 metara, u bunkeru smo morali da izađemo iz tih skloništa ili bunkera da ne bi bili zatrpani, koliko to bilo jako i glasno i bučno. I To je rafalo bilo ispaljivanje, jer kako sam ja čuo, u jednoj samo onoj kasetnoj bombi ima 200 ili 250 malih bombica. Tako da baš je bilo gusto i jedva smo čekali da svane, da bi videli da se ono ode tamo na lice mesta, da se pomogne ko je ranje, ko je poginuo, da se vidi situacija sa komandantom, šta je dalje naredba i to. Međutim, već su počeli od ranog jutra da stižu i vojnici martovska i septembarska klasa kojima je produžen vojni rok, imalo i dobrovoljaca, imalo i ranjenih, što od detonacije, što od gelera, plus što je prošao i kamion sa ranjenim i sa poginulima. I između ostalih tu su bili naš Čačanin Škiljević, koji je nastradao, i Dejan Petković, koji je ostao bez pola desne ruke. Jedini razlog odlaska njegov dobrovoljno na Kosovo je bio da se vidi sam. Ja sam te godine bio na Kosovu kao redovan vojnik, okolina Priština i sve to, i dogovorimo s telefonom, doći, ja ga govorim, nemoj ići čoveče, šta ćeš, jes čuo ti za Unik tamo, ma pište sirene od ozgo non stop, hitna pomoć dolazi, nema razloga da dolaziš, sve je okej. I međutim, kad se prijavio on, 25. aprila je otišao za Kosovo, tražeći mene u selu nekom, sad da li je, kako se zvalo, oko Kosovske Mitrovice onda. Međutim, nismo se sreli, ja sam dobio prekomandu u drugo selo. On je otišao na Košare i tamo na stradu. To je to da, sve. Da, junački je pobjeno. Da. Krivo mi je što je otišao mi s njim. Opet ja kažem, otišao je s nepoznatim ljudima, otišao je sa nekim. Nikoga on tu nije znao, možda je nekog znao iz grada, zdravo. Nije trebalo da ode. Ipak je vojska bila više čuvanje nego dobrovoljac, rezervista ili bilo ko drugi. To je to što mogu da kažem. I poginuo je junački tog dana, pa kasno je veliki broj
vojnik i dobrovoljac i starešina poginuo od kasetnih bombi. Tu je ta grupa bila od desetak dobrovoljaca, između ostalo i on i Petko i još neka ekipa iz Batuše prebačena na taj, na taj drugi položaj gde se očekivao te noći napad šiptarskih terorista. I posle ponoći 11. ujutru, posle ponoći možda 45 minuta taj avijacijski napad i kasetne bombe, tu je on poginuo. Petko je ostao bez ruke, još ranjenih, evo i on je tog dana isto ranjen, na možda 300 metara od njih i tako. Da, isto od kasetne bombe. Glupost. Nije trebao da ode, mislim, ali šta ćeš? Niko ne može tu da... Koga sudbina se navede. Da, sudbina je tako. Naravno. Hvala mu, mislim, državnom se... Nažalost. Bilo je tu još i poginulih i Ivanković iz Lazarevca. Ja mislim da je iz Lazarevca Ivanković. Ja ne znam, oficir. Tako da... Prvu pomoć smo im ukazali svima koji su mogli da idu i koji su bili ono lakše ranjeni, pogotovo ta deca, ti martovci, septembarci, a kod nas u, baš u našem rovu, u skloništu je bilo mnogo ove, što bi rekli, vojci marende, imale i cigara i svega, ono, slatkiša, neko te smo i dali od nas malo okrepe i vode i svega i da produže dalje za peć za bolnicu na preglede. A uveče pred to bombardovanje, znači, išla je vojska da im pomogne i, znači, svi oni koji su ranjeni, ostali su ovi svi koji su došli to veče. Iako i među njima bilo i ranjenih. Da bi sutradan, ja mislim, sutradan ili 12. ne mogu tačno dan da se setim datum, kad je počelo nešto da bruji, mislim, ogromno, ono, pomislili smo da su tenkovi, ali opet... Čuli smo da zadnjih 70 godina od Drugog svjetskog rata nikad tenk nije izašao na granicu. Međutim, i to se desilo. Pored nas su prošli dva tenka koji su otišli. Moram da pomenem i baš komandira od jednog tenka Miladinovića, ne mogu se setim, nek mi ne zameri. Drugi komandir od drugog tenka otišli su na prvu liniju i tamo su... napravili kao prvo psihički haos, ono, i kod naše, a pogotovo kod neprijatelja, kod Albanaca i stranih plaćenika. Da su oni bukvalno gore napravili dar mar sa njima. Međutim, i tad su isto gađali avioni, jer su normalno javljali, i avioni su gađali sa termovizijskim raketama, toplatnim, i... Tako da je, ono, u neko dogledno vreme su morali da se vrate, dakle, da ne bi, ono, i posada, i ostalo ljudstvo i pešaci i pešadija pored njih, da ne bi nasadla, morali su da se vrate, jer smo mi na neki način malo to i slavili, jer ipak izašla je tehnika na prvu liniju da odbrani sa ljudstvom, da odbrani i prvu liniju. Uspeli su u tome i naša linija nije tu, da kažem, ono, ni zauzeta u jednom delu. Tako da, tu smo bili još možda dva ili tri dana i odatle smo, pošto je bilo dosta vojske došlo tu na i dobrovoljaca i specijalnih jedinica i drugih vojnika, a na prvu liniju dobili smo prekomandu da idemo ponovo u Junik i odatle da nas nekoliko je otišlo kući. I da, to je negde bilo oko 15. ili 20. maja, ne mogu tačno da se setim datum. Imamo pisano kući. I tako da se ja posle toga nisam ni vraćao na Kosmet, niti na granicu. A normalno ovde smo bili kući kad je na sahrani, kad je izvučen Škiljević i kad je Petković ranjen. Bili smo na sahrani i odmah smo se vratili ponovo na Rasa Košaresu. To je bilo pre, znači dolazak pre nego što smo otišli na Rasa Košaresu. Tako da je to neka moja priča gde sam ja sa mojim nekim drugom, ne samo nekim onom čačanom na to, nego i sam iz drugih mjesta, gde smo proveli jedno vreme, gde smo branili jedan drugome leđa i
i od ove dece i jedan drugom i komandu jednostavno, znači ono, svi smo bili kao jedan. Kad je bilo najteže? Pa znate kako, najgore je kad i najteže pada, a to je i praksa svugde i u svijetu, kad ne vidiš neprijatelja. Sve što mi vidimo, mi se borimo da ne dođe oni na naš deo, nama tuđi deo i ne treba. Ali to što vidiš, to je to. A ono što ne vidiš, to je najgore i najteže. Najteže je to bilo sa avionima i sa tim bombardovanjem i između ostalo i po gradovima sve, kad ne vidiš samo odjednom ta buka i ta vriska, i tako isto bilo i po prvim linijama i gdje god po celom kosmetu. E to je nešto najteže, što došao si da braniš svoje od neprijatelja, a ne vidiš ga. I onda ne znaš, ne možeš da se snađeš, ne znaš kako da ga gadaš, šta da mu radiš. Kad on bukvalno proleti pored tebe, izbaci i ti ne znaš ni gdje je, ništa. To je neki najveći strah, samo to da ne bude. Inače ovako nije bilo nekog straha, čak kod mene lično nije bilo nikakvog straha. Jer čim sam izgurao tako daleko i prijavio se i između ostalih drugara i svih gradova iz cijele zemlje, i Crne Gore, i iz Vojvodine, i svugde. Znači nismo imali strah, jer branimo svoju zemlju. To je nešto, ne znam, to je za mene nešto iznad svega. Moja zemlja je iznad svega, ono, i svaka čast za sve ostalo i za porodicu i sve, ali nešto, mi smo uopšte Srbi i miroljubiv narod i mi smo patrioti, mi branimo svoje tuđe, nećemo, a svoje ne damo, i to je nešto najbitnije kod nas, za svoje ćemo da, ne znam, i život da damo za svoju zemlju, ali kao što su i davali svi. Ja sam to, hvala Bogu, preživeo, ali imam drugova, slava im, pa nisu preživjeli, ali su napravili nešto od ove naše djece da ostanu živi, pomogli su im da, eto, sačuvamo koliko toko nešto, neki mir i to, a sad ostalo je na političarama i na državi, na vlasti, da pokušaju da nešto urade, da se to vrati narod dole, ako i kako moguće, što bi svako voleo normalno, da se vrati neko lepo, normalno vreme, ako može to uopšte se nazove lepo, ali s obzirom da kako vreme ide, kako nas i ne vole, što ne žele da nas imaju dole na našoj teritoriji, je nešto neshvatljivo i za običan narod i za mlađi i stariji koji nisu bili učesnici toga, a kamoli za nas što smo bili, pogotovo mi dobrovoljni koji smo išli. A kažete mi, kakvi su bili šipteri kao borci? Je li bilo ono što se priča, jeste vidjeli, ne znam, da su drogirani, da ovo, da ono, je li bilo tih situacija? Pa, kod mene lično je slabo bilo, bar dok sam ja bio. Bilo je slabo tih, da kažem, akcija gde sam mogao lično da vidim toliko blizu, da su bili na drogirani, ne znam šta, ali stvarno mogu da zaključim, nije to ono, da sam ono, sad ja toliki nacionalista da mrzim druge, ali stvarno su bili loši borci i plašljivi, ali to da jeste, hvatali su naši znači naši drugari su ih hvatali žive i sve, i mnogo njihovih vojnika je to bilo nadrogirano, to nije znalo za strah kad je nadrogirano, a kad prođe im sve ta dejstva i to, bili su manji od makovog zrna i plašljivi od mačke, ali imali su i oni svoj neki cilj. Nisu drugčije mogli da ga ostvare nego uz pomoć eto tih opijata ili... Dok drugi imali tu i stranih plaćenika koji nigdje su isto i oni nisu smeli da dolaze u bliske borbe sa nama. Nego normalno su slali njih kao ono, i živi zid, ali mnogo su plašljivi bili. To mogu da svi potvrde, nije sad mi smo Srbi pa mi ono svako hvali svoje, ali... Gledao sam ja njihove i snimke i to... Svi su oni hvalili svime svačemu kad su u grupi ili kad su sa snajperima. Sa snajperom, šta mi znači, odavde kad gađam u Kraljevo, snajper i ja sam borac sa neki. Ali bliske borbe i to je već nešto što oni, ne znam, da nije bilo svega toga, drugčija bi priča bila. Da nije bilo aviona, strani plaćenika i njihovih
ovih pomagača sa, šta znam, sa artiljerijom i to, ne bi ni došlo do toga, kao prvo, da se razumemo. Znači, ne bi ni došlo do nikakvog rata da nije bilo sa strane huškanja i posvetivanja na taj rat, pomoći ćemo vam ovo, ono, razna lažna obećanja i sve, ali zbog tih obećanja mnogo i njih ginulo. Jer oni su ginuli za tuđu teritoriju, mi smo ginuli za našu teritoriju. E, to je patriotizam, to je nešto iznad svega. A to njima nije, jer ne brane svoju zemlju. Jer to nije njihova zemlja, oni su samo živitelji na našoj zemlji. Kažite mi, bili ste tamo, često se priča o tome, bili smo ovakvi, onakvi, radili smo zločine. Da li ste vi videli ili svjedočili neki zločin koji je naša vojska počinila? Ne. Kao prvo, ja sam bio direktno na granici, gde je bila 99% vojske na granici, imalo je, ne kažem, posebne jedinice policije i svaka čast, znači i specijalne jedinice, sve to kao što su odrađivali svako svoj deo posla. Ne kažem da nisam čuo da je bilo, ali ne na granici, to ako je bilo po gradovima, po nekim selima. No, dobro, ja vas pitam da li ste vi videli, svašta smo mi čuli. Svašta se priča, da. I to je kroz priče, toliko priča sam radio. Ali lično doživio nisam, niti je neko iz mog okruženja bio u tom okruženju gde se to dešavalo, ili da su učestvali, mislim, Bože sačuva. To znači, baš ono, nemam što da kažem o tome. Stvarno nije bilo toga. A kažete mi, kad ste se vratili, kako su vas ovde dočekali? Kako ste dočekani? Kao heroji, kao, ne znam, gubitnici? Znate kako? U početku je bilo ono, sve bravo, super, odlično, sve ono dok je trajala ta euforija ratna i posle toga jedno vreme. Što kaže u narodu, ono, svakog gosta tri dana dosta, tako je bilo i naših priča, ono, videlo se u vazduhu, se osetilo među narodom, prestalo je bombardovanje, aj nećemo više pričamo o tome, svaka čast, ono, ko je bio, slava mrtvima, ali idemo, život ide dalje. Ne može da ide tek tako život dalje, pogotovo za nas, jer je to ogromno stanovništvo, da kažem, ko se prijavilo i dobrovoljno i koje je bilo i pri policiji, i pri vojsci, i redovna vojska, koji je bilo doletaj. I po svim gradovima i selima, po Kosmetu, a kamoli po granici. I onda ne može da se to ne priča, ne može da se dozvoli da se ono pređe preko nečega. Nije to utakmica, idemo sledeću utakmicu, pa zaboraviš tu utakmicu, šta je ko uradio. Mislim, ovo je ipak nešto da se daje brani otačbina svojim životima. Tako da mi, ratnici, ne dozvoljavamo da bilo ko šta kaže nešto ružno, ne samo za nas ratnike, nego za našu državu, da smo mi nešto izgubili, da smo, ne znam, loše vojevali ili ne znam, loše ili ružno uradili. Svako je nevin dok se nešto ne dokaže. To se navodim na ovu priču, da li je bilo zločine, evo, možda jeste, možda nije, ja to ne znam, lično nisam doživio i to, ali dolaskom kući, znači ono, dosta je se stvari promenilo, mnogo ljudi znalo, saznalo ko je bio dole, ko je se vratio živ, ko je ranjen, ko je poginuo. Zato sam i rekao na početku priče, Čačak je mnogo poznat kroz svih ovih, ne znam koliko, desetina ili stotina godina kao uspešni i vojnici, i vojskovođe, i dobrovoljci, i šta znam, sve unazad, poznati smo po toj hrabrosti, i rodoljublju, i patriotizmu, tako da i ja mogu za sebe da kažem da sam kao i ostali ratnici od Solunskog i ranijih ratova i posle toga da mi je milo i ne znam što sam uopšte učestvovao u ovim ratovima i bio sam znači u tom Bosanskom ratu i Hercegovačkom i na Kosmetu, tako da gdje je bilo gore? U Bosni ili na Kosovu? Znate kako, ne može da se to, nisu isti uslovi, nije ista klima, nije isto, isto je bilo što se tiče hrabrosti, isto je bilo kao sa muslimanima u Bosni i kao sa Šiptarima na Kosmetu. I muslimani su isto, za razliku od Hrvata, oni su malo drugčiji, malo su kao, da kažem, uljudniji što se tiče vojevanja, ali muslimani su bili ono isto postreknuti sa strane, isto kao i Šiptari, dole Albanci sa strane, imalo je dosta tu
stranih plaćenika mudžahedina i nadrogiranih i svakakvih je bilo, da smo ih viđali, mislim, tu sam već ono viđao u bliskim borbama u odnosu na Kosovo, u odnosu na granicu, da ih nisam viđao, ovaj, i nadrogirane i ne znam kakve već. Ali što se tiče vojevanja, i oni su i plašljivi i kad nisu ono nadrogirani, to nisu uopšte borci. To znači mogu potrebno, to možete pitati svi koji su bili 90. godina na ratištu tamo. Tako da ne mogu da baš ono uporedim, samo po hrabrosti da su baš slični muslimani i šiptari ili Albanci. A što se tiče ovako akcija vojevanja i to, nekako mi je isto, imao sam malo više bliskih i borbi i iskustva u Bosni nego na samoj granici. Tako da je malo neko poređenje, imam ono drugačije ono na Kosovu nego u Bosni, ali ne znam, nigde nije bilo ono lepo niti dobro. A kažete mi, znači, prošle su godine, bili ste na jednom frontu, pa onda ste došli na drugi front. Kakav je taj osjećaj kad se vratite ponovo na ratište posle par godina? Koliko je tu prošlo, no 5-6 godina između te dve? Pa da. 7. Pa ono, ja sam do 93. bio, znači to je 6 godina. 6 godina. A znate kako? Ne kažu džabe ono mlad pa lud. Mlad i lud, dva rođena brata. To sam bio mlad pa sam onda otišao. Ali sam ostao onaj patriot u duši za srpstvo, znači za... nisam bio toliki nacionalista ili nešto da ja mrzim neke ili neke narode, ne, mi nismo uopšte imali pojma da će uopšte biti na našoj teritoriji rat, niti bombardi, ništa, mislim, niko nije ni sanjao o tome. Ali kad već se približio, kad se već počela priča, ovaj, da kažem, 97. već, ono, ali znalo se i ranije, u Bosni se već huškalo i pričalo da će nešto na Kosovo, međutim, niko od Srba, pogotovo i Srbija, nije verovao da je na našoj teritoriji, kada je 90% naša, mislim, srpska, ono. Međutim, ono, svašta se izdešavalo i da je na kraju krajeva i došlo do toga. Pa ne znam, znate kako, nismo svi isti, ali taj duh, to srpstvo za slobodom, za znači, da budeš rodoljub, patriota, da braniš svoje, najverovatnije je to i kod drugih naroda u drugim državama, ali da je tako kao kod nas, to rodoljublje i patriotizam, to je trebalo zadržati za njihove zemlje, ne da dolaze na našu zemlju i da budu patrioti i postrekači za rat neke druge nacije. To, mislim, to je samo ono što je razlika. Mi smo samo branili svoje, nismo dali u naše, sad druga je tu priča i već da ne dužim ponovo što je došlo dalje do toga, da je, što je palo i ovaj taj deo naše zemlje. Ali ovaj, to samo prijavljivanje pred bombardom kad su najavili, šta znam, Amerika i svi 19 zemalja što su najavili bombardovanje Srbije, kao prvo normalno strah je u međunarodu, međunarodom je postojao, pogotovo među nejači, to ko će drugi da brani nejači nego ljudi, deca, roditelji, očevi naši. Tako da sam ovaj, i tu neki svoj doprinos dao, vuklo me nešto ono za tim, pa mislim, nastavno imao sam posao, porodicu i mogao sam i ja da ostanem u fabrici da radim i da, odnosno nije da me ne interesuje, nego nek ide ono vojska, nek ide policija, ko već mora, teritorijalci i to. Međutim, nešto je bilo tu jače ono u sebi, jednostavno da ne daš ono, ne daš svoje, ne treba ti tuđe i jednostavno ne može to, svaki dan ti je to u glavi, ne, objavljuju, bombardovali vam, bombardovali tamo. Već se družimo po gradu, već pričamo šta i kako dalje, šta ćemo da radimo, kako ćemo da branimo, na primjer slučaju, pošto se već na veliko pričalo da hoće da pređu na Kosme, da zauzu, pa da idu dalje kroz Srbiju. Sve su to bile neke gradske priče, neke obične, bez nekog daljeg viđenja stvari, jer nismo imali pristupa negde nekim vojnim institucijama ili policijskim da bi mogli išli na neko savjetovanje šta u svakom, jer ipak smo mi sad obični građani bili. Međutim, pojavilo se tad ovaj, kako je sve više i jače počelo bombardovanje, pojavila se solucija da vojska
na svim frontovima u cijeloj zemlji ima određene jedinice šta gde brani, da li PVO, na koje strane, gde su oni, kojim gradovima šta brane, inženjerija, ovo, ono, a i graničar. Tako da su počeli redovna prijavljivanja u svim gradovima dobrovoljaca za, ono, bukvalno za pomoć, za odbranu zemlje. I to me je nešto povuklo, jer sam bio i prošli put dobrovoljno i brat mi je poginuo kao dobrovoljac na Dobojskom ratištu i već vučem korene od pradede da je i on isto poginuo tamo u Doboju za vreme Drugog svjetskog rata i sve nekako nas je vuklo to, taj patriotizam i rodoljublje i ne znam, otačbina nekako iznad, treba da bude svakome iznad svega, znači to su naše granice, tu živimo, tu se rađamo, tu je naša porodica, sve to tu naše i to je mene sve vuklo. Jer ako ne odbranimo negde na našoj nekoj granici granicu, onda će biti sve teže prilaziti svom mestu ili kako bi onda teko branili. Znači da ne čekamo da svako brani u svom mestu. Tako da sam se ja tad prijavio preko vojnog vojske, uopšte preko vojske za dobrovoljno da kažem na dobrovoljnoj bazi. Mnogo nas je imalo, to je već pričalo sad sa početka, tako da kažite mi, tome je uvukao samo. Kako vaš sin gleda na vaše ratovanje? Jeste pričali nekad sa njim? Da, on nekad kaže ono bravo ćale ili ne znam sram te bilo ili već kako? Ne, znate kako, 95. je moj sin rođen. On je imao nepune 4 godine kad je bilo bombardovanje. Supruga je tad bila sa njim kod roditelja u gradu, kod njenih roditelja u gradu, jer mi živimo u jednoj industrijskoj zoni gde su vojne fabrike i morali smo se sklanjamo, meštani da se sklanjaju iz te ulice, iz tog naselja i da biramo negde po želji, rećemo ono, kod rodbine naše, da se smestimo, da se sklonimo odatle. I supruga i sin su otišli, a i ja sam prešao sa njima kod njenih roditelja u zgradu i u centru grada, ali dalje išao sam na posao, ali su tad bombardovali Naftagas u Čačku, pa CER, remont, tako da nije moglo da se radi. Nije mogao grada funkcioniše fabrika, jer narod se plaši, nije smio da ide u grad, mora uvek neko bude dežuran napolju da gleda da li ima aviona, da uključi sirene, da moramo da napustimo fabrike, da nismo znali šta će da gađe. I dok su prošle su godine i već sin dok je stasao od 15. pa naviše pubertet i taj tinejdžerstvo, to on je saznao i sve o meni, o pokojnom bratu i sve, i on sve što je stariji sve više shvatao to rodoljublje, to kroz moju priču, kroz gledanje na TV-u te filmove ili već ovo sad kako su naveliko počeli filmovi o košarama, o Paštriku, o Gorožu, da se priča, pa te emisije, on je sve više, da kažem, oduševljen tim pričama i normalno sa mnom kao učesniku, pogotovo da kažem, ponosi se sa pokojnim stricem, nije ga ni znao, mislim, normalno, a se ponosi što je dao život za ovu zemlju i ponosi se i sa mnom što sam učestvovao tu i što sam živ i zdrav, hvala Bogu, i vratio se i sve, i on to gleda sa neke, iako je on u ovom savremenom vremenu i tehnike i svega, ali uopšte ne zaostaje u ovoj našoj priči, u rodoljublju, oko dobrovoljaca, oko tih, dolazio je on po Čačku kad je bilo 125. motorizovan za 28. jun za Vidovdan, kad je bilo skupljanje, dolazio, on se slikao baš i sa pokojnim Albertom Andijevom i sa Božidar Anđelićem generalom i sa sve mojim, da kažem, drugarima, sa ratištom, to on voli, to je za njega nešto Jeste, on imao, sad ima 25 godina, ali to je bilo pre ovih godina, znači, baš je ja sam u tim godinama već i ratovao po Bosni i Hercegovini. Tako da i on shvata, nije od onih koji kaže, ma šta ratište, to ko je bio, da, ko što ima mnogih, on mahuju rukom, milo je i ćao, mislim, nema više toga, ne može da bude ćao, mislim.
to ne možemo mi, pogotovo mi da prihvatimo, i naši roditelji koji su, pogotovo koji su izgubili nekoga ili koji su ranjeni, na primjer, šta znam, i od Petkovih, i otac, i ne znam, i žena, i deca, i svi ono, i od mojih svih. Znači, ne može to da kaže da šta si išao ti tamo, ili bez veze, našo šta ti je, na kraju kraja, da li ti je šta država pomogla ili dala nešto. Mislim, već tu ulazimo u neku priču gde ono, počela država naveliko da misli o nama, uopšte o dobrovoljcima, o teritorijalcima, o vojnicima koji su bili, ta martovska, septembarska i još koja već imala klasa. Nešto je počelo se dešava, jeste prošlo neki malo veći period vremenski, da smo već ušli svi u godine, i u neku ruku ne damo se mi još ono vremenu, ni, ali sve nekako sklanjamo se u stranu sa tim temama, samo kad dođu ti dani boraca, ratnika ili otkrivanje spomenika ili tako nešto, tad se nešto malo više ono komentariše u javnosti, daje se na značaju i to bude ono 2-3 dana, što ja imam običaj da kažem, 3 dana svakog gosta, 3 dana dosta, tako i ovo isto, 2-3 dana ono ispada, pustite neka ono kažu svoje šta imaju i hvala im, ostalima slava koji nisu živi, i vraćamo se dalje radu i normalnom životu ovo. Mi se trudimo preko tih udruženja u svim gradovima da očuvamo taj naš patriotizam i rodoljublje i kroz druženja, kroz pomoć, kroz odlaske u muzeje, na primjer u Kruševac, u kasarnu Rasinu, gde je naš spomenik Kosova s pete motorizone, pa skupljaju se isto i veterani i vojnici iz 549. i 72. i 63. i svih drugih jedinica. Šta reći, mislim, počela je i da pomaže već država na veliko. Vidjet ćemo dok ne ide to i kako se sami izborimo i kako nam budu pomogli, tako ćemo biti zadovoljni. Mislim, nikad ne može čovjek da bude zadovoljan, pogotovo mi, ništa mi za uzvrat ne tražimo od države, što nije normalno. Znači, dajemo i živote za otačbinu i ranjavani i svakakvi, dođemo sa ratišta neko i psihički i svašta nešto. Znači, mi samo tražimo najosnovnije uslove, neko besplatno lečenje, pošto je mnogo ima sa posttraumatskim stresom, ne znam, neke prioritete da imamo u vezi zapošljavanja, u vezi pomoći porodicama sa dosta dece, sa bolesnom decom od naših veterana ili uopšte vojnika, kogod je bio tamo. To su neki najosnovni uslovi koje negde na foru invalidske penzije, neke penzije, neki status, nešto da budemo, nešto da kažu, ovi su se ljudi borili, ovi su dali živote za našu otadžbinu, ovi su branili, neki su ranjavani, neki su ostali živi. Mislim, nešto da se zna neki red, ko smo i gde smo u ovom društvu, da ne budemo nikad kako se to kaže, građani drugog reda ili trećeg ili već kog, mislim, a ne daj Bože više ikada bude igde u svijetu, a kamoli kod nas rata, opet bi bilo, ajte ovi iz drugog, trećeg reda da budu u prvom redu. Da se to ne desi, zato sam za to da se ta tradicija očuva i obilaženje barem, i spomenika naših i grobova naših drugara i braći po oružju, koji su dali živote ne samo na Kosmetu nego i u Bosni i Hrvatskoj, znači gde god. Ja sam za to održavanje, da to bude zauvek i da se uvek priča o tome i da se pamti i da ima dokaza za to, da se postavljaju ti murali i spomenici i na trgovima i ulice da se daju. Znači, sve su to neke, da kažem, sitnice koje nama mnogo znači, a znači i državi. Kažite mi, sad ste sve ovo ispričali, kad bi se vreme vratilo unazad i da se ponovo kreće, biste opet isto sve uradili ili... To svi kažu, to svi pitaju u stvari. Da li bi opet, mislim. Ja garantujem sad, ne mogu baš da potpišem, ali 99% svih dosta što su išli i koji su sad, naravno, živi, ponovo, ne daj Bože, da bude, ja mislim da bi 99% opet
potpisali, ono, da li dobrovoljno, da li o rasporedu ili kako god, da bi se ponovo prijavio. Jer i onda kad smo išli 99. godine, mi smo imali, znači, ova deca to godište 78. 9. 7. 8. 9. koji su bili ta klasa martovska, septembarska, decembarska, znači to su ipak bila deca za nas. Po svemu i po godinama i po godinama iskustva kroz ta ratovanja što se tiče Bosne i Hrvatske i Hercegovine. Mi smo ih gledali kao decu našu. I mi smo išli da normalno da branimo srpstvo i našu otadžbinu i naše granice i sve, a i ujedno i njima da pomažemo. Normalno i oni su nama pomagali jer su oni znali svaki korak na granici, svako drvo, svaki prolaz, ne znam šta god, sve smo znali, ali smo više išli na to da je njima, da njih odmenimo, ipak smo mi stariji, iskusniji, na njima je život, oni su mladi, da oni žive, pa sad mi stariji, ako neko i nastrade i ovo ono, ipak će oni da žive, oni su mladi, tako da i sad bi se isto prijavili mi stariji sad već, ono, i možda ne bi sad opet dali ta omladina naša da ide, jer ipak oni treba da žive, da stvaraju porodicu, mi smo opet nešto prošli, imamo te porodice, naša su deca sad porasla, došla u to doba, gde bi oni otprilike, sigurno bi oni krenuli, mislim, ako ne redovnim putem, sigurno bi se i oni prijavljivali, jer to je od uvek je bilo u Srba, prijavljivanje i mlađih i starijih, i dobrovoljno, i u, kako god se to nekad zvalo, da li u Čete ili u Partizanu Četnike, sve jedno, uvek smo se prijavljivali, i mlađi i stariji. I sigurno bi da bi se ponovo prijavili svi. Ne samo ja kažem za sve, svi. To sigurno sad da pitate svakog ko je bio na bilo kom ratištu, da bi sigurno ponovo sam ne potpisao, nego ono krenuo. Znači, ako sam vas dobro razumeo, ako opet zagusti, eto vas ponovo upravim redom. Ne znam, mislim, šta da kažem, ja sam državi na raspolaganju. Mislim, ja... Nije ono sad ja što sam dobrovoljac pa tako pričam. Ja znam dosta drugara koji su bili redovni vojnici i plus teritorijalna odbrana koja je bila onda dok je bila na Jugoslavija se pred to, 91. druge koji su, da bi isto to uradili sad. Znači, ne znam da li bi možda stigao do neke granice tamo, ali negdje bi bio sigurno koristan ovoj zemlji. Mislim, sam bi se ponudio da budem od koristi. To znam sigurno za sebe, a i za mnoge moje drugare znam da bi. Isto će oni to i reći. To je taj neki naš duh koji hara po Srbiji, u stvari među Srbima, ne samo po Srbiji, koji hara u glavi, kako se pomenje, rat, napad na našu zemlju, na naše srpstvo, na nešto što je naše, znači, odmah skaču, znači, ne, to je naše. Ono vaše, ne, hvala, nama ne treba tuđe, znači, naše, ne dam, naše, ni pedalj. Tako da, to je što se mene tiče, što se tiče mogu, bivanja po tim ratištima i znači samo ono da očuvamo naše. Ja sam uvijek bio zato i uvijek ću biti. Hvala vam puno. Hvala i vama i slava našim junacima koji su dali život da bi slavi. Mi živjeli dalje i neki mi je Bogom prosto. Pusti još nešto kažete? Pa, znate kako ovo mnogo vremena treba za sve priče, šta bi se sve ispričalo, pogotovo mi koji smo prošli nešto, mi volimo malo više da detaljišemo, da se podsjećamo na neke naše trenutke i lepe, i ružne, i da pomenemo i ove koji su stradali, i ovi koji su ranjeni, i koji su, mislim, i dalje živi, da li su invalidi, ili mi, da kažem ja, što sam zdrav, da kažem komplet. Samo mogu da kažem, hvala svima što su učestvovali u ovim našim obrambenim ratovima, a veliko hvala i slava svim koji su dali život za našu otadžbinu i kojima ne možemo da se odužimo nikad, ali ćemo zato kroz ova posjećivanja njihovih grobnih mjesta, kroz murale, kroz spomenike i to, ostaće nam zauvek u sećanju i prenosit ćemo s kolena na kolena našoj deci, unučadima ili već kome da pričamo o našim bitkama, o našim otadžbinskim ratovima, o svemu što smo prošli u nadi da nikad više ne bude rata, da živimo svi u slogi, u ljubavi. Ako ne sa drugim narodnostima iz drugih država, onda bar mi između nas, da mi budemo složni.
što kažemo, da se obožimo i umnožimo i na kraju da se složimo. Tako da, živela Srbija.